ponedeljak je večer, vidjeli ste kroz noćni život, a i sami znate da prosto ponedeljak nije dan kad su izlasci baš najsjajnije. Mi idemo prvo u kic na predstavu, a onda ćemo vidjeti šta se dešava, možda i nađemo neko dobro mjesto. A ne seri da si jumper, a? A jebote, kako toliko magare, a još ne bih, a? Ajde, pušti me da priča, a snimat ću. Dobro, da si jutiš otvaj, je, tako, ve. Kako je vada našnja omladina, jebote, sve na trkano i vijesto, a? Kad te noću čuvam ja, i posle predstave i kica idemo u pub 081. Tamo je studentska žurka i da vidimo kako se studenti provode. Goku! A zašto? A? Zašto? Tako ga. A bili ste ikad zbog ljubavi odrekao luksuza? Ne čuje. Bili ste zbog ljubavi odrekao luksuza? Da. A šta misliš o seksu za jednu noć? Normalno. Šta misliš o seksu na jednu noć? Nemam komentar na to. A bili ste odrekla luksuza zbog ljubavi? Naravno, u svakom slučaju, da. Na kog crtanog junaka bi voljela da ličiš? Robin Hood. Da? Ne znam, imam i neku moć. Da mislim o seksu na jednu noć? Pa što znam, primamljivo zvuči. A bili ste odrekao luksuza zbog ljubavi? Možda. Nisam siguran, ali možda bi. Šta bi presudilo? Pa ona. Ako bi dovoljno bila dobra i ako bi me zaintegrirala da se odrekne svega zbog nje, zašto da ne? Na kog crtanog junaka bi volio da ličiš? Crtanog junaka? Pandu. Iz Kung Fu Pande. A zašto? Ne znam, simpatičan mi je, spontan je, na kraju sve uspije, postigne i bude heroj na kraju. Ne, to bi volio da je tako i u životu, stvarno. Tako nekako. Hvala. Šta misliš o seksu na jednu noć? Znam, dobra stvar.
Mislim, ne znam, mene se to sviđa, sad, ako nekom se ne sviđa, ali mislim da to polako dolazi sve više i više u naše krajeve, da idemo više, što bi rekli, ka tome je zapad. Mislim, volio bi to, stvarno, da mi se više puta dešava, ali ne bi volio da mi žena buduća to radi. Kao i sve Crnogorci, ili tako? A reci mi, bi li se odrekao luksuza zbog ljubavi? Bih sigurno. Na kog crtanog junaka bi volio? Znate kako, mislim da džabe je sve pare ako nema ljubavi, džabe je sve pare ovoga svijeta. Eto, bar neko tako da misli. A reci mi, na kog crtanog junaka bi volio da ličiš? Pa ne znam, stvarno ne znam, nisam o tome razmišljao nikad. Bo znam, možda na Brzo Gonzalez. Zašto? Pa ne znam, inače me zovu u šumi, pa eto, možda to da povežem nekako. Au, ja sam mala suviše za to. Ništa prije braka. A bi li se odrekla ljubavi zbog luksuza? Ne. Ne bi se odrekla s ljubavi ni zbog čega. Evo jedno pitanje za vas, male. Možda. Na kog crtanog junaka bi voljela da ličeš? Na Petra Pana. Zašto? Zato što je dječak u duši i posle toliko godina. Tako bi voljela da se ponaša. Bi li se odrekla ljubavi zbog luksuza? Ne, nikad. Na kog crtanog junaka bi volio da ličeš? Spider-Man. Zašto? Ne znam, volim Spider-Mana. Šta misliš o seksu na jednu noć? Nemam pojma, stvarno, ne znam što. Pa šta što ti znaš? Bi li se odrekla luksuza, odnosno bi li se odrekla ljubavi zbog luksuza? Šta? Bi li se odrekla ljubavi zbog luksuza? Ne. Na kog crtanog junaka bi voljela da ličiš? Na kog crtanog junaka bi voljela da ličiš? Mickey Mouse. Takva je bila atmosfera u ponedeljak veče u Podgorici. Budite i sutra sa nama jer ćemo vam opet preneti atmosferu iz grada.